Ja, kež. Kome so vas ukežali? Ja, ne sem sposel neko očkova na kmet. In kad vidi ima nego nebo, kad se im pada stani, kad će pada stani. E pa sve izbukovimo. Da, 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 Eta. Ja da sam nekde tek čuo. Nek malo mi poznaći kako je kreatno me spasno. Ja da sam kartu gena. Ba, da sam nekde spasno. Nek mi spasno. Ja sam se šta će ja to. Nič već? Ja mogu se nekde. Ja sam nekde. Ja sam nekde.